I posle veličanstvenog koncerta koji je održao proteklog vikenda u Sarajevskoj Skenderi, tako da Dženo Lončarević je među nama, dobro mi došao. Hvala, budite našao. I hvala što si nam svratio posle ove duge dve godine. Znaš da smo računali duže od dve godine na misi bio. Sad reči ti baš dugo, prvo hvala ti na pozivu. Jedini ste se udostojili, to jest jedini ste me pozvali da nešto pričam, makar malo o pesmi i o koncertu koji se desio pre par dana. Izgleda da sve ono što se ne tiče tih nekih finih stvari, ove druge ne zanima. A vama hvala. Neka. Tu smo mi za sve ove fine stvari. Sa kojim ćemo finom stvari da krenemo? Hoćemo koncertu prvo? Može. Skenderija je bila puna. Ja sam te malo prepitala koliko ljudi staje. Ti si mi rekao 10.000. Dakle, bilo je, koliko sam videla po snimcima, zaista spektakularno. Da, bilo je dosta divnih duša. Nekako imamo tu neku konekciju, Sarajevo i ja, već dugi niz godina, pošto smo među vremenu to prve te Skenderije imali te neke svirke koje su dešavale po nekim finim klubovima tamo. Ali smo rešili da ove godine da se desi opet Skenderija koja je bila onako fino popunjena. Pa dobro, bilo je puna. Ajde, nemoj sad da mi budeš skromno. Ja nešto ne volim da pričam o tim hiljadama brojki, znači svi imaju nešto. Ali su divni ljudi bili. Najbitniji detalj je što od one prve pesme do zadnje, čak i goste koji su bili, su i publika ispratila onako pevanjem. Više sam se čuo, to jest više su čuli oni nego ja. I još jednom veliko hvala Sarajevu. A i kod njih nisi dugo bio. Poslednji tvoj koncert u Skenderiji je bio pre 11 godina. Jeste, ali sam umeđu vremenu radio neke klubove. Po malim klubovima. A kaži ti meni, Dženana, je li tačno, tvoje kolege često kažu da sarajevska publika je specifična kada su koncerti? To je što kažu. Jel kažu? Jel ti to osjetiš? Ne, ja imam totalno suprotnu varijantu, to jest priču za to. Meni je Sarajevo, u stvari Sarajevo ima jedan moment ili te vole ili te ne vole. Možda su po tome specifični. Pa moguće. Ali gaji i dalje taj detalj da ono što se zove muzika se sluša i da vole muziku. Eto, ja nešto i dalje pokušavam da tokom cele svoje ove karijere da se bavim muzikom i da je manje više bitno slika koliko zvuk i ovo što ja njima reprodukujem. Da, dobro, baviš se ti muzikom, ali ostaješ nekako veran sebi. Ostaješ veran i dobrim kompozicijama i dobrim tekstovima i verujem da ljudi su sada posle silnih godina negde naučili to i da cene kod tebe. Jesu. Ja sam, neću mi verovati, tri dana pre koncerta namerno, da ne bih napravio najavu, evo ga koncert, pa nova pesma, pa će koncert. Namerno tri dana pred koncert poklonio novu ovu pesmu Diva, ona je izašla tri dana. I što je meni bilo fascinantno, pevali su ju glas. Znači, znali su ju već, ja? Naučili su ju za tri dana. Da, i jako je onako emotivnih momenta bilo stvarno najiskrenije. Mislim, to nešto što Sarajevo pruži, ne kažem da nisam to doživao i u Beogradu i na nekim drugim gradovima bivše Juge, ali nekako Sarajevo ima tu taj neki moment gde me dovedu u pojedinim trenucima i do suza. Jel da? Da. Ali dobro, to je lepo, verujem. Pogotovo za tvoju umetničku dušu. Nije to bez razloga i ne dešava se tek tako. Hajde da nam kažeš malo o pesmi Bane Opačić. Bane Opačić, ja nešto ne menjam, već poslednjih nekoliko pesama. Mahir, čuveni Sari Hodžić. Tako je, naš divni Mahir. Ljudi malo znaju o njemu, on je producent Dina Merlina. Muž Maje Sar. Tako je, muž Maje Sar. I njen glas se čuje tu. Ja nešto to volim da mi je poznati kad se to svira bez aranžmana, samo na klaviru ili na gitari. Ali nama muzičarima nije, mislim, čuješ da li je to vredno ili ne. A Bane piše jako kvalitetni tekst. A je li tačno da svaka pesma nađe u stvari onoga ko treba da izvede? Definitivno. Izgleda da, pa ja ću ti reći, imao sam ja slučaj da sam dobio neke pesme koje sam prepuštao svojim kolegama jer sam smatrao da to nisam ja i pokazalo se da je to ispravno. Recimo, Saši Kovačeviću sam prepustio, mislim, mogli smo sve ili tako nešto. Znači, onaj deo koji ti ne voliš, a to je da je pesma četvrta u trendingu.
da smo malo, znam da ti to opet ne radiš, da smo malo čitali komentare ispod same pesme na YouTube-u i znaš li ti, Dženane, da nema loši? Pa jako mi je drago. Rekli su mi da je u ovom nekom sad... Idu lepo i prepoznaješ ih i pevaš ih. Kad ćemo mi tebe u Beogradu da slušamo? Ja nešto obećavam, hteo sam ove godine na Taš Majdan, ali nisam imao mesta. Jako živim tamo na Taš Majdanu, tamo mi je studio. Ali nisam imao mesta. Brzo se to nešto popunilo sa koncertima. Pa ću nezvanično obećati da možda na jesen bude Dom sindikata ili kako se već zove dvorana. Sad je MTS dvorana. Da, eto, Dom sindikata. Ja nešto volim to tako da ga zovem, lepše mi zvuči. Tako da, vrlo moguće da će biti na jesen Dom sindikata. Nekako mi je malo intimnije priča. Dom ili par? Kako? Do jedan ili par koncerata, kako već bude? Ako bude jedan onako kako treba, sasvim je dovoljno. Znaš, nešto ne volim da planiram više, da ne kažu opet, evo, skroman sam, ali nego nekako ja volim da to, ta jedna noć bude kako treba, pa ako bude i druga, Bože moj, super. Pa dobro, gledaj, ali ti neki epiteti tebe prate i prate te od samog početka tvog rada i kažu, jedan možda od najvećih dokaza toga da ti nisi sujetan pevač je to koliko voliš i koliko često izvodiš pesme drugih pevača na svojim nastupima. Da, vrlo rado. Sve ono što se meni svidi i sve ono što se svidi publici, a da je u mom domenu, vrlo ću rado pevati i to dan danas radim. I si pevao i u Sarajevu? Jesam. Ko je? Pa ja sam, znaš, imao sam jednu varijantu da sam ljudima dao par dana pred koncert da oni malo biraju repertoar. Pa sam im pustio da kažu šta bi oni hteli da čuju. To je bio odabir mojih nekih pesama. Oni su birali. To je stvari taj repertoar koji su oni odabrali. Onda su odabrali pesme one koje sam ja snimio, to jest ne snimio, nego pevao za vreme korone kad mi je bilo dosadno, pa sam to stavljao, kačio na društvene mreže. Pa se tu našlo dosta pesama Dina Merlina, našlo se dosta pesama, ne znam, koga sam još pevao, Armina Šakovića. Pa su oni birali to i sve smo to otpevali. Onda smo imali bis gde smo mi pripremili 3-4 pesme da otpevamo moje na bis. Međutim, shvatio sam da ja to treba, tako se to meni dešava, na što ja to izmenim skroz. Onda sam i na bis otpevao pesmu, neću mi vjerovati, u jednom trenutku mi se nešto upali lampice, otpevam Jugosloven kod Brene. A tu je bila najveća ekspanzija. Mislim, ljudi se osjećaju nekako ugodno nostalgično u Sarajevu po najviše. Tako da mi je i taj moment, eto, drag i ono sve što se desilo. A i voli Brenu baš kao što i mi volim. Isto. A onda ima i Dženana koji voli da peva pesme ženskih izvođača. Što mi nije teško. Da, još jedan neobičan trenutak. E sad, dobro, predstavili smo Divu. Tako je. Jel spremaš još nešto što se pesama tiče? Mislim da će izaći još jedan singl. Kao najav albuma, album će se desiti tako negde ili pred kraj godine ili na jesen. Neću albumom najavljivati neke koncerte jer to ne volim nikako. Te neke stereotipe malo me davi sve to što mora nekako ispisano. Ali će se desiti ove godine album, definitivno je to već obećavam 3-4 godine. Zadnji je izdat 2015. Imamo materijala i izdaću album od 8 pesama definitivno. Pošto vidim da se sve zahuktalo i da se stvari negde zaista onako punom parom vraćaju u normalu posle ove korone, da, hvala dragom Bogu da smo i do toga došli, jel osjetiš kod ljudi, kod publike to da im je nedostajalo da se druže, da odu na koncerte, da se provesele malo? Mnogo, mislim, sve to, znaš, kad navikneš na vodu da piješ, pa kad ti je neko uskrati, onda je drugačije. A ne te neke momente koji su životni, koji su ticali se svakog dana, pa se to preseklo. U 3 dana smo stali sa svim i onda kad se vratilo sve, ljudi su bili željni svega, kao i mi Bine i druženje s publikom. I ti i band sigurno i vratilo se u punoj meri. Kako da ne, nama se sviralo. Svirali smo tonske probe, duže nego što treba da sviramo svirku. Tako da sve ono što je normalno, hvala Bogu, neka ostane normalno. Ja to želim svim srcem. E, tebi puno hvala. Drago mi je ovo što si rekao s početka, da pričamo o lepim stvarima. Stvarno, hvala vama što ste me pozvali i što smo evo predstavili samo kod vas Divu i što ste mi pomenuli. Divna ti je pesma, divno je što puniš dvorane. Ja te želim da nastaviš da puniš dvorane i super je da pričamo o finim stvarima. Hvala mnogo. Dženan Lončarević je bio naš gost. Došli smo mi do kraja današnje emisije Među nama. Družimo se naravno i sutra, tačno od 17:30. I svakako, ostanite uz Novu. Ja vam želim sve najbolje. Prijetno.